Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Slobodine teritorije. Evo nas danas na jednom specifičnom mjestu, moj kum Dobrivoje i ja. On se ne pojavljuje često u našem emisijama, ali danas insistirao da bude na neki način ovdje meni asistent voditelja, tako neka. Pa, kako god da krstiš, suština je važna. Ali nije on došao da bi nešto rekao pametno, nego je došao zbog našeg stvarnog gosta koji je danas. Naime, mi se nalazimo na televiziji Smederevo i ovom prilikom koristim da im se zahvalim na ustupljenom prostoru i logistici na svemu što smo nam omogućili, ali mi smo iz Užica, naravno radim, pričamo o slobodi, ali u Smederevo smo došli zbog jednog čovjeka koji je definitivno obeležio jedan period, jednu eru slobodine istorije, eru koja se na neki način u naše slobodaško iskustvo poklopila sa onim što mi nazivamo naših 5 minuta. To je period od 2010. do 2014. godine, odnosno to je period kada smo žarili i palili srpskim fudbalom i kada smo, makar što se tiče nas, bili na neki način najponosniji sa imenom Sloboda i klubom za koji navijamo. Došli smo zbog čovjeka koji definitivno izaziva podeljena mišljenja. Mnogo je ljudi u Užicu koji ga veličaju, Dobrivoje je jedan od njih, koji imaju jako visoko mišljenje o svemu tome što je uradio za slobodu i užički fudbal, ali isto tako s druge strane postoje i pojedinci koji mu na neki način osporavaju njegov rad i njegove kvalitete. Meni je veliko zadovoljstvo i čast i zahvalnost što smo danas ovdje u Smederevu sa Ljubišom Stamenkovićem Piskavcem, trenerom koji je 4 godine bio šef stručnog štaba naše slobode i čovjek koji, kao još jedan put da podvučem, je obilježio jednu eru, jedan period, jedno vreme, ajde neću, nisam mnogo mator pa da kažem naše mladosti, ali definitivno obilježio istoriju slobode. Hvala na vremenu, hvala na gostoprimstvu, hvala na logistici, na svemu. Pa pozdrav pre svega, ja sam proveo 9 divnih godina u užičkom kraju, tako da se nadam će vama jedan dan u mom kraju biti lep. Složio bih se sa vama i mislim da u ovom trenutku možemo reći da ova naša priča na neki način može biti i, što bih rekao, kao svedok vremena, znači neki detalji koji su se desili u tom periodu, i lepo što je nastala i ta knjiga o 4 godine slobodine, ja se nadam, lepe istorije. Ako mogu da kažem, to je bilo vreme kad je fudbalska igra postala više od igre, kad je postala život Užica i kad je postala simbol jednog vremena. A u tom vremenu je nastao i napravljen stadion u Užicu, tako, znači u tom periodu igrači su bili heroji, odnosno idoli nekim novim generacijama, tad se pričalo o fudbalu na svakom ćošku, znači svi od 7 do 77 godina su pričali o fudbalu i dolazili su najbolji klubovi Srbije. I mogu reći, mnogi su prolazili kao bosi po trnju. Što same knjige tiče, ja bih mogao da kažem da naslov knjige sam po sebi zaljubljenici napisali o tom periodu naših 5 minuta. To sve kaže o tom periodu koji smo proveli u Užicu. Kao nagradu u toj knjizi ja sam dobio 2 strane, ali to je manje važno, bilo je i lepih, kao što ste rekli, malo prije kritičkih tonova, ali ono što je bitno za mene je da je naslov tih strana bio jednom jedan i 3 tačke. Znači, to što ste stavili za mene je možda i najveća nagrada za vreme provedeno u Užičkoj slobodi. Tako je, i stvarno to, rekao bi, tako počne sve bajke. I ja mogu da kažem da je u suštini rekao bih da je to možda i bila moja bajka, znači realno, znači sve što se desilo u tom periodu. Mogu bih reći da je to bila bajka i predsjednika Subotića, sportskog direktora Neškovića. Nas su u tom periodu u principu zvali onako malo, što se rekli neki u šali, Trio Fantasticus. A ja bih mogao da kažem da smo mi bili Trio Fantasticus u punom smislu te reči. I evo, prošle koliko 10 godina, ja mogu da kažem da sećanja kad pričam o tome ne blede, već sa protokom vremena postaju sve intenzivnije. E sad, samo suštino još da kažem, pa da se vratimo na
pitanja. Šta je meni bitno, da kažem, u tom vremenu? Bitno je da kažem da šta je to u stvari bilo? To je u stvari bila energija. Znači, to je bilo ta razmjena energije koja je postojala u gradu. Ono se kod svakog dete u vrtiću, znači čovjek na trgu, u preduzeću, u školi, u gimnaziji, koliko smo predavanja održali, ja ne znam koliko, u gimnaziji, direktor škole, gimnazije je bio stvarno oduševljen, stalno se je zvao da to je nekim novim generacijama pričamo o tome. I suština je da je to sve bilo prirodno što smo radili u slobodi. Kao što Djetin ima svoj prirodni tok, tako smo i mi to radili sve neko isto spontano i prirodno, zato pričamo sa strane navijača, nas koji smo vodili, koji smo bili servis tim igračima, sve je to bilo taj prirodno. Za razliku od nas, mnogi klubovi po Srbiji imaju i pare, i logistiku, i infrastrukturu, imaju sve ono što Sloboda nije imala u tom periodu, a nažalost mislim da nemaju ni sada, ali ovu energiju nisu imali, nemaju i zato ja bih ga nazvao X faktor, znači to je suština cele priče i zato mnogi ne mogu da ispričaju priču na način na koji smo mi to uradili u Užicu u periodu od 2010. do 2014. A vidite, evo, sad ste pomenuli kao ključni činilac onoga što je obeležilo taj period, ste naglasili energija. Ja moram sa time da se složim, jer smatram da definitivno u Srbiji u najvećem broju sredina nedostaje upravo ta energija. A kad kažem energija, ne mislim na energiju koju treba da imaju pojedinci unutar kluba, jer su oni prirodno inercijom usmereni ka tome da imaju energiju prema onome što rade, nego energiju na nivou zajednice, pa i koju smo mi tada izgradili, razvili, koja nas je vukla i koja nam je dala rezultate. A čini mi se da mnogi u tome ne prepoznaju, jer ok, jesmo mi malo brđani, zapadna Srbija, imamo malo temperamentniji smo i tako dalje, ali definitivno nismo mi ništa mnogo energičniji nego što mogu da budu i Smederevci, Kragujevčani, Valjevci ili Nišlije. Hoću da kažem da ljudi koji vode klubove, sve vreme to govorim, ljudi koji vode klubove, u njima leži problem. Na način da te stvari, vrlo često suočeni sa drugim obavezama tekućim, pronaći novac, pronaći igrače, tako dalje, zanemaruju potrebu jačanja energije na nivou lokalne zajednice, što smo mi, i svi zajedno smo to te 4 godine radili na poprilično dobar način. Pa tako je, suština je upravo u toj energiji, a problema je bilo svako dan. I to mnogo više nego što ih imaju drugi. Samo što smo mi u principu verovali u jedan projekat, u jedan san, kao što sam rekao, jedan klub, jedan grad, jedan san. I tako smo se ponašali. I naravno da ta energija naša nije se selila prema tribini, odnosno prema gradu, znači rekao sam malo pre, pričao sam na svakom ćošku o slobodi i da nije bile te povratne informacije. Suština te razmene energije je da se osjećala u gradu na svakom koraku, a suština je kad se dođe na stadion, onda je od igrača koji su bili idoli tim nekim generacijama u Užicu, odatle energija išla prema tribini, odatle se je vraćala još većom snagom na teren i ta uzajemna kohezija, razmjena te energije je lomila protivnike. Tako je, bez toga ova priča, fudbal nije trčanje za loptom gdje je bitno da je 1-0 ili nije 1-0. Ja sam stalno rekao, mnogi u rezultatu vide sve. Što se mene tiče, rezultat bez igre je za mene ništa. E sad, spojiti rezultat i igru, to mogu samo pojedini treneri, a ja ih zovem trenerima majstorima. Dobro, ajmo malo da krenemo onako kronološki. Kada sam rekao u startu, vi ste čovjek koji je imao određenu fudbalsku karijeru, da kažem i na saveznom rangu, igrajući za određene klubove, pa i OFK Beograd u staroj Jugoslavi, ali nekako trenerski sazrevate pod još jednim čovjekom i pod njegovim mentorskim, da kažem, uticajem, čovjekom koji je isto tako ostavio određeni trag u Užicu, kome se verovali ne i danas, gotovo 40 godina, odnosno nije gotovo, nego 40 godina nakon njegovog odlaska iz Užica, još uvijek se priča. Radi se o Velimiru Cigi Đorđeviću. Je li vam on fudbalski otac u smislu trenerske struke? Pa jeste, suština je da u tom vremenu kad sam ja igrao fudbal, neka prosječna srpska karijera, imao sam i dobre trenere, Živadinović, Ilija Petković, Gojko Zec, Cigar Đorđević, Velimir Cigar Đorđević,
puno toga može se naučiti, ali moj, što bi rekao, trenerski otac je bio Cigar, iz jednog razloga što sam ja dođeš kao igrač razmišljao puno na temu, sad je puno knjiga, interneta, sve se može vidjeti, u tom trenutku sam ja mnogo na instinkt radio. I pošto mi je bio igrač, trener 4 godine, po završetku karijere, on me je pozvao da zajedno radimo fudbal. I u tom našem odnosu puno je bilo večeri dana gdje je on meni u principu pričao o fudbalu, o suštini, o igri, ovo sam rekao malo pre igri, sve sam pokupio od njega, samo što sam ja o tome razmišljao i pokušavao da razvijem. Znači nije suština u tim vežbama koje radiš, nego način na koji te radiš vežbe i on je pokušavao ili praviti igru, sklapati kockice, sve su to neki mnogo korisni razvori koji su mene doveli u fazu da sam ja na fudbal razmišljao na ovaj način na koji sam pokušavao da prenesem i u klubovima gdje sam radio. I jedna mala digresija, kad god smo pričali o fudbalu, on mi je stalno pričao samo fudbal, ovo prljavo, sloni se iz toga, to tebi ne treba, ti to radiš najbolje i nemoj nikad te to zanima u životu, što sam ja uvijek to radio, cijenio kod njega i tako sam se ponašao i drago mi je ako sam opravio to što mi je on pričao, tako da sam ja, ono što rekli, sve u principu što sam nastao kao trener, mogu da zahvalim Cigi Đorđeviću. Trenerska karijera do dolaska u Sevojno je bila vezana za Mladost Gošu, Zvezdaru, Mladenovac, Timok i Bežaniju, je li tako? Ili je Bežanija bila malo kasnije u onoj pauzi? Pa, kad se okrenem, pogledam koliko sam klubova trenirao, dosta je godina iza mene. Bila je Goša, tu smo i krenuli Ciga i ja. On je pozvao me, pošto je bio njegov igrač kraj karijere, rekao sam, razgovarali smo na tu temu. I on mi je rekao, hajmo da radimo posao. Ušli smo u projekat Mladost Goše koji je trebala da uđe u drugu ligu i drago mi je da smo to obavili na pravi način. Vreme kad je cela Palanka bila na stadionu, kad su mnogi igrači došli i igrali su vrhunski fudbal, verujte mi da je ceo grad živeo za fudbal, samo se o fudbalu pričalo. A najbolji primjer naš igrač Janković koji je tada došao iz sela Rabrovca, kad smo mi otišli u Zvezdaru, on je prešao sa nama u Zvezdaru. A u Italiju već. Otišao je u Seriju A u Empoliju. Znači on je iz Palanke posle godine nešto dana igrao protiv Batistute prvo kolo u Seriji A iz Palanke. Znači, to su stvari koje je lako napraviti iz Zvezde igrača koji idu u velike klubove Partizana. Napravite iz Goše Palanke igrača koji će iz tih nivoa doći do Serije A i igrati taj vrhunski fudbal. I dobro, ajmo još kratko, imali ste i zapažene te role u Mladenovcu i u Timoku? Posle je bila Zvezdara. Bane Trojanović je vodio Zvezdu, moćan tim, igrali smo stalno strašan fudbal. Borba sa milicionarom koji je trenirao Karasi, igrao je Olatović, igrao je Lazetić, igrao je Goman Kovačević je branio, imali su baš moćan tim. I baš je bila dobra gledali borba. Gledali smo nas dvojica. Dobili smo 1-0 dobili smo 1-0 na milicionaru u vrhunskoj utakmici, ja mislim da su igrači Zvezde stvarno. I bili su generacija sjajna, ta generacija zaista igrala. Trojke je stalno dolazio gledao naše utakmice u Palanci i kaže, stalno kad sedemo poslije, kad kaže, kako ja sam položio toliko, kaže, meni ta ekipa ne igra. Cigi, ja smo došli 3 mjeseca poslije u Zvezdaru, i da ne objašnjam kako smo igrali. To je Teča Biljić, je li to ta generacija? Tako je, Teča Biljić je bio ta generacija. Merdović došao, Merdović, Saša Đorđević kod Cejić je branio, Aca Đorđević koji je jurio stalno Pixija u Partizanu, on je bio kao vođa, je bio strašan, ako tiš negdje na Island, bio je posle trener. Ja sam ostalo volio bi da vidim te igrače koje ćeš ti da trener, znaš što je bio onako Lenja Buba, a moj posle kum Šibišić koji je igrao levo beka, Ivica, ovo je bio onako, stvarno su bili kao generacija i kao tim, onako, bilo mi je drago da ih vidim kako se ponašali, odnosili, igrali i bili su fenomenalni. Radanović posle bio kapiten, Radinović bio kapiten Rada, desni bek, Đokić, Bojan Đokić je tada bio. Pa eto koliko smo dobro igrali te zime, Partizan je tražio kod Cejića, Đokića i Jankovića da pređu Partizan. I naš Slobo Matijašić. Slobo je bio klinac u toj generaciji, očekivao sam mnogo više od njega, tad je igrao fenomenalno. Kad sam ga zategao posle nekog godina u Sevojnu, nisam mogao da verujem da igraš sa tim potencijalom, došao na te grane, nažalost. A u toj generaciji stvarno sam očekivao, delo je moćno kao klinac u Zvezdari, da će biti nešto od njega, ali nažalost, život koji kao i meni nije dozvolio
Vuk se neće kare, nekad stigneš na neku, neke kockice na otvore, što bi rekao Charlie Chaplin, kako se zove, na najvećim vlasnicama, nema putokaza. I ne skreneš pravim put i mi vjerojatno se to ne desi, ali što dalje, oni smo i nijedini. Jel a nije ni kasno još uvijek za vas. Ma da, pa dobro, ja sam rekao stavno, ponavljam da sam trenersku, igrasku karijeru sam počeo u prošlom veku i završio, trenersku sam počeo u prošlom, a valjda nisam završio u ovom veku i stavno ponavljam, možemo da pričamo i ko što je škalju kamionče ima od Kulina bana. Dakle, taj Kulin ban, to sam šalio se. Jel posle Zvezdare kod profe, molim vas? Posle Zvezdare sam se vratio kratko u treća Liga Radinac, kratko pa sam posle otišao u Mladenovac. To je bila ekipa... Ušli ste u drugu ligu, ali tako vi? Pa ta ekipa, kad sam došao posle četvrtog kola, oni su već bili otpisani za ulazak u napravljena vrhunska ekipa i te godine bile 7 ekipa koje se bore za ulazak u mnogo jaka beogradska grupa je bila. I Mladenovac je bio na granici da otpadne iz te priče, ja sam došao posle 4 kola. Moj prvi trening koji sam održao nije bio trening, znači bio je sastanak na terenu, na centru, gdje sam ja pokušao da otvorim igrača. Pao je mrak i ja nisam završio sastanak. Kad su otvorili karte jedan prema drugome, ja sam ih natjerao, oni kažu trening sutra, danas ćemo da završimo priču. Ta generacija je igrala vrhunski fudbal, ceo Mladenovac je bio na stadionu, igrali su poslije drugu ligu, kad smo ušli u drugu ligu, ja nisam teo da dovedem nijednog igrača. Tu generaciju sam pustio od igra, samo smo molili Golmana Bošovića koji je posle branio Partizanom, branio i kod nas. I Srema jako, jer smo igrali 15. kolo, Srem iz Jaka je bio moćan. Maradona, Radovanić i Gostadne Usetlje koja strava su igrali ekipu, mi smo to odigrali, su bili rekao simultanku. A Boža na golu njihovom je spasio do 10 gola, sad sam ga prvi put vidio i zato smo njega doveli, iako nam je Sava Komođić koji je posle meni pomogao u Sevenu, bio vrhunski golman. I kako se zove, ta generacija je, kažem, i tu igrala moćno i šta sam treba da kažem, posle vremena, ja prošlo od tog vremena 20 godina, oni su prijatelji veći nego ikad, ta generacija. Znači, od generacije koja nisam mogao da napravim trening prvog dana, svi oni, Ćora Milovanović i Putko Mihajlović i Sava Kolonđić i Čvorak, desni bek, i iz tog Mladenovca, nama je igrač otišao u Genkamp, premijer ligu Francuske. Znači, Sikimić je otišao iz Mladenovca, druga liga u premijer ligu Francuske. Milovan, jel? A da je to bio ozbiljan projekat, mogu samo da kažem ovo. Znači, dolazili su menadžeri na stadion Mladenovca koji znate u kakvom je stanju. Znači, dolazio je direktor PQ, direktor Paris Saint-Germain. I stoji pored mene. Gledam u utakmicu, profan Todorović koji je bio, Novica Todorović, Todor, Sarajlija. On je mu kaže, vodi sve igrače, samo nego ne vodiš trenere. Dakle, to je lepa epizoda i kad pričamo o tom vremenu, a proslava koja je bila na trgu ulaska iz treće u drugu ligu, to je mislim sad pričao o tome, to je bilo dan, noć, ali bacimo opet priču, malo pre smo razgovarali o marketingu, šta je to bitno, nije fudbal 90 minuta, fudbal je sve ono što smo mi imali u Užicu. I šta je suština priče? U televiziji Mladenovac ulazili ujutru u 7 i zatvarali smo studio u 12. U prodavnici, u kafiću, u trubaciji, razgovor. Pre nego što krene utakmica, sve se to dešavalo. Donosili smo helikopterom loptu na stadion. Znači, projekat koji je za sva vremena. Pa me zaustavi milicija, rutinska kontrola kad projekat Mladenovac i ja kad pomenem to, oni kažu, to je bilo vreme kad su sletali helikopteri. Taj detalj je ostao kao, ne o igre što pričamo igrači, nego neke bitne stvari koje su važne da se to upakuje u lepu, što bi se lepo mašnice. Ali dobro, ja već sad razmišljam, malo sklapam kockice. Sazrevali ste tu na početku trenerske karijere, to su dva velika mangupa u pozitivnom smislu, Ciga i ovaj prof. Mislim, koji su prošli u ovom život? Slažem se, ali oni su prošli život i sve situacije, ali su veliki ljudi.
Znači, to što pričamo, bez sujete ostvareni, znači, želi da ti pomognu i to je cela priča. Znači, jednostavno ta energija koja se služila iza nas, mi smo bili maltene po ceo dan u poslu, nije to posao, završimo ga sad, treba kada vi kažete, nego mi živimo tu priču i zato ta priča je bila na taj način. Igrači u Mladenovcu su bili najomiljeniji likovi i sad kad pođu kroz Mladenovac, svi to pamte kao mi nismo imali nijedan poraz za tih godina ipak kod kuće. Ja sam došao taj prvi put i otišao iz Mladenovca i nismo imali nijedan poraz u kući. Znači, suština je da je to bila onako priča koja nije samo trči za loptu. Mi smo rešavali prvaka, Naprak i Sluševci i Radnički Niš su igrali ulazak u ligu. Mi smo bili treći, nismo imali mogućnost da uđemo jer smo igrali dobar fudbal. I nerešen rezultat protiv Napretka iz Kruševca je uveo... Ništa je. Tako je. Znači imali su nesvijest leti na nas. Mi smo bili pošteni, ne damo nikome. Blako je bilo pusti, što bi rekao, da pustiš Napretak da uđe u ligu. Ja sam rekao, ne, postoji samo jedna stvar, to je, mi igramo za ovu publiku, dobili smo na stadion 4-5 hiljade ljudi, pre toga nije bilo postoga, ali mi sad treba da rastavimo te ljude, ne postoji cena koja može se plati. Ja volim više u tom trenutku možda Naprak, mi smo bili prijatelji sa Jokićem koji je direktor, ti igrači koji su igrali prijatelji, ali jednostavno, fudbal je surov, znači, i treba se posvetiti tome 100%. Iako nešto radimo za interese tog grada, mi smo na kraju te priče došli na taj nivo. Posle toga sam otišao pre Sevojna, otišao sam u Timok, znači to je bio tim koji je ušao u drugu ligu. To je trener koji je ušao iz treće u drugu, ja kad sam došao onako, bez nekih velikih ambicija, pa sam ja povukao nekoliko igrača iz mojih ranijih klubova i ta generacija koja je bila tu, koja je ušla u ligu. I prvih mjesec dana je bilo dosta problema u smislu kontakt, mislim da su ovi uzeli pare, oni nisu, kad su shvatili da nisu, to je bila atmosfera fenomenalna i oni su igrali fenomenalno. Kad su bile nešto dve, druga B i oni su tako, bili ste treći, četiri, Ivan, bili smo drugi na kraju, bili su četiri grupe po tako je, tako. Ali šta je suština te priče? Igrali su dobro momci, znači pripremni period, sve je bilo dobro, krenulo je prvenstvo. Mi smo u 7 utakmica u tih 4 liga po 12, 48 kluba, ono iz SR Jugoslavije, jedini imali 3 boda, nijedna pobjeda, 3 remija. Onaj u Crne Gore neki koji je bio imao 6 boda, znači samo mi u saveznom rangu imamo 3 boda. Igramo fenomenalno, nema rezultata. Ja ga imam predsjedniku, ja treba da idem. On kaže, ne. Pa šta da radim? Pa kaže, ništa, bit će i 8, 9, 10, 15. Imamo u ovakvom studiju emisiju Pod lupom petak, u Zaječaru, svaki grad je na svoj način specifičan, predsjednik kluba, Dragnjević koji je bio moj kapitelj, tri sata u udarnom terminu Zaječarska uključenja i gledalca, što je najgore za neku. Ja pričam o Evropi, o uspjehu, zadnji smo u svi. Moj predsjednik priča istu priču i moj kapitan istu priču. Ljudi se javljaju, ono zgražavanje. Isto se o to pričam. Na kraju tog razgovora igramo protiv OFK-a Niša u 8. kolo kući i ja kažem voditelju od te muke koliko je to trajao, 3 sata uključenja, on kaže, ja mu kažem, mogu samo da za kraju da dodam jednu rečenicu, on kaže, možeš te. Ja se nadam da će to bolje sutra doći sutra. A onako, jadan, skrušen, kaže, i ja se nadam. Sutra, naravno, se nije desilo. 25 metra, 20 minut, Božović je branio, vidiš je u golu 1-0. Igrali smo dobro i, nažalost, 1-1. Nema 8. kola. Ali smo se desilo 9. kolo, 10. 11. 12. 23. Posljednje kolo, Timok je bio drugi. Znači, ne znam, smo izgubili jednu utakmicu, igrali smo vrhunski to vreme, Zaječar. Malo nije da se hvalim, ali pričam kako su neki dali da ostane zapisano. Znači, posle toga, pred kraj, tamo kad smo izbili pri kraju te situacije, prilazi mi čovjek u gradu, to su neke lepe stvari, i kaže, hvala vam, vi ste nešto najlepše desilo Zaječaru u posljednjih 15 godina. To nema cenu kao što pričamo o ovoj knjizi. Znači, Dejan Dragić me vodi kod svog rođaka, samo da dođemo da vidi koliko je fudbal bio omiljen. Navijači zaustave, igramo protiv Pirota, derbi zaustave, da se zove Kalan tamo na pola puta prema Pirota, igrače posle toga, otrovi, sve su iskinuli opremu, kaže me, joj, iskinu se sve igrače, ok, ako osjeća neko, sreteš u gradu, svi imao svoje dresove. To je bilo velika stvar. Ja sam otišao na leto, jer nisu, po finanse u principu, te igrače, bilo mi je žao tih igrača, i ja sam tražio od gradonačelnika Goran Petrunovića, koji je učestvovao u tom dovođenju, i predsjednika da isplati te igrače za tu godinu, da sledeći god igramo džabe. Iako nosimo, mislim, do trokušno, 108, 104 god, uđemo u Super ligu, ja neću bavim fudbalom.
Oni to nisu mogli da obezbede, ja sam otišao, ostao je ceo tim i ispali su iz lige, nažalost. A bila je stvarno generacija vrhunska, znači Sandulović igrao, tada igrao Čelić, Belošović, posle otišao u Rumuniju, Sikimić je došao, znači igrao i Sikimić, Špicović, igrao u Zvezdi. Stvarno je bilo, taj Mareo mi je bio moćan, onako igrali su, što malo da pričamo o igri, vrhunski futbol. Imali ste izgleda mnogo sreće s predsjednicima, što je danas u današnjem futbalu za trenerske... Tamo gde sam imali su oni... I oni s vama kako... Malo pre smo pričali o Todoroviću, o Jokoviću, o Ostojiću, Bežani, o mnogim ljudima koji su, s kojima sam radio u Subotiću. Imali su sluha da sačekaju, na kraju sa Subotićem, Ajde, dođemo do Subotića. Kako je došlo, Subotić je ispričao jednu verziju da čujemo i sa vaše strane. Kako je došlo do tog prvog kontakta? E, pa sad smo stigli do Sevojna. Suština je da su oni mene zvali, Sevojn je bilo negde 14. u trećoj ligi, mislim, u tom trenutku. Ja nisam ni znao. Ba nisim realno, nešto mi se smeje kad mu kaže da li je Sevojno pre Užice ili posle Užice, ja stvarno nisam znao i kad su mene pozvali, predsjednik Ješić me pozvao na telefon, Sevojno je, posle uspeha u Mladenovcu, posle Timo, kao čekuješ nešto se desi gore, više, da. Mene zove Sevojno, pogledam na Belu 14. I kako se zove, nisam ja teo da doći. Sad suština priče je zašto on toliko zapravo Ješa, kaže, njemu je sa fakulteta drug bio gradonačelnik odbora. I kaže, ja sam pozvan, nemoj i moj telefon, BC je stalno hvalio trener, moj pomoćnik, posle otvori novine, kaže, da im kog je sad pisao kad smo pobedio. I iz te svakodnevne priče, nedelje, ponedelje priče, kad čitaju novine, liče da gledam njegove treninge, on razbija, ušao je njima svima to u glavu, i onda je Ješić pozvao, kaže, ja sam mu rekao, molite, a možda da vidiš trener Timoka, ne znamo ko je, Stamenković, on kao hoće. Kaže, kad mi je poslao nazad telefon za jedan minut, ja sam znao da si dobar trener. I onda su oni mene zvali, ja nisam htio da dođem, nije mi interesovalo u suštini, ali onda je Partizan igrao protiv predsjednika, je rekao Partizan igrao protiv Porta u Beogradu i oni su rekao, evo, dolazi u Beograd, možda dođeš na taj razgovor sa, tad se nismo poznali, sa Sukom, ja kažem, ajde, nije mi teško do Beograda, ajde, doćem, ajde, popijemo kafu. I našli smo se u kafani Era, kako se da Užice, na autokomadi. Suština priče, utakmica Lige šampiona, Mourinho je vodio tad Porto, dogovor je kao kišobran je prepoznavanja pada kiš, svi imaju kišme, tako je to, pun lokal, unutra, spolja, ljudi. Ja se naljutim, pokupim se, čekao sam 15 minuta i krenuo sam. I da nisam shvatio na pljeskavicu, verovatno bi se u auto i ne bi se ni vraćao. Međutim, mene zove Ježa, gde si, svećnik je tamo, moli me da se vrati. Ja, mislim, nije mi bilo interesantno, jednostavno. Međutim, to je sudbina. Sudbe. I ja se vratim, tu smo seli, razgovarali i nismo se dogovorili. Znači, suština je da se nismo dogovorili, Suki je bio maksimalno korektan i ja sam to ajde premostim mesec i po dana, samo da se dogovorimo. I suština priče da nismo se dogovorili, smo neke sitnice, on mi kaže, pa ja sam čovjek koji vodi fabriku od 3000, ti idi posle jedan dana kući, ako neće, ja kaže, ne, ovako ili niko. I da nisu poslali posle auto po mene, već je bio trening, ja kaže, Suku, svi pijem kafu, ne vredi, evo, ja auto stigli spes žade, ja sam se auto švore, šofer je bio, došao u Sevojn i sve ostalo je istorija. I okej, kako to počinje? Vi dolazite u malu sredinu, počinjete da pravite tim, poučeni nekom praksom iz Timoka i Mladenovca, lako je uočiti neke pravilnosti, dovodite igrače u koje imate poverenja, poput, ne znam, Mihajlovića, Jovičića, tu su Kolundžića, znači Sandulovića, Kastinja. Kolundžić je malo specifična priča, već je pošto interesantna. Ali i tu ima već, Sevojno je stabilno kao klub i ja bih došao do one sezone 2004-2005 za nas Slobodaša bila strašno bolna i vi to i znate da ste, makar u mojim očima, a ja ću dobro ga jedini od svih nas Slobodaša koji nikada nije imao ništa protiv Sevojna. I što je nas posebno nerviralo, jer to... To je Užički klub, volimo Slobodu, ali ne mrzimo Sevojn, mislim smo je... Sve to, znate kako, mi smo tu subjektivni, nismo objektivni, to je potpuno razumljivo. Znači, sve je to lepo i diplomatski kad se to tako kaže, ali dok to ne ugrozi tvoju egzistenciju. I onda se dešava 2004-2005, vi pravite, doveli ste tad i... Savo je branio tada, tako, bio je Žuža, bio je Putko, tako, pravite tim, Radnički Kragujevac, Sloboda, Sevojno u konkurenciji za prva dva mesta.
ako mogu... kad sam došao u Sevojno, ne mislim ljudi u klubu, nego generalno kad popiješ kafu u Sevojno i sve drugo, jedini cilj kad sedneš s njima da pričaš, znate koji je bio njihov jedin cilj? Da se prestigne. No ne, da pobede slobodu. Ja kažem, kakav to cilj? Mislim, cilj pobediš slobodu, pa to nije neki, to ćemo raditi i nije problem. Kažem, meni je cilj, sole, rekao me, to je, evo kažem, naš je cilj da idemo na Marakanu, igrače zagrevaju, a ja i ti idemo u Užice, kafamo, pijemo kafu i dođemo kad počne utakmica. Mislim, su to i policiji bili kao sve u tom trenutku. Me gleda, kaša priča, ovo je nije normalno. A sve u ne posle mene igrao kup, ja sam otišao od te sezone, dvije koje šeste, oni su igrali prvo kolo kupa na Marakani. Kaj šteta su ove što nisam ja bio tada, idem u kafanu, išao bi u kafanu i pustio mi da igri u kup. Čo se je branio, bio nekim crveni kartom, Zvezda je prošla. I kako se zove, suština je Nešković. Znači, Neško je prepoznao ovu priču na pet, što bih rekao, na prvom treningu, ja sam vidio ekipa bolje 50%. On je pravio selekciju te prve generacije. U toj generaciji igrao Popović, Mile Andrić, Bivac, Matijašević, Gavrilović, Milić. Znači, ja ne znam, to je selekcija 14. u trećoj ligi, to su igrači, evo kad smo rekli... Vrhovac. Znači, to je bilo Markićević je završao kraj, pa sam ga ja pokupio da bude moj pomoćnik, strašan kao momak. I oni su posle dva, tri treninga kad je bilo zadovoljstvo, uživali u tome. Divac je produžio svoju karijeru dve godine igrao, već je bio na zalasu karijere, koliko mu je bilo lepo. Kad se igra Ševa, bilo je dosta tih starih igrača, njima se vratio samo osmeh i ono što znali, samo su primenili. I mi smo te prve godine igrali vrhunski, već smo se podigli brzo u toj priči, atmosfera je bila fenomenalna, pogotovo ta grupa tih starih igrača kad napravi Ševu, bilo je šala, oni koji su bili u 32. godini ulazu u Ševu kao najmlađi. Ali imali su i sjajnu generaciju, Sava Raković, Marko Vanjić, koji je postoji iz Sevojne otišao u Lirs, u prvu ligu Belgije. Znači, kako bih se rekao, odakle sam ja trenirao klubu, odakle su igrači išli odmah direktno u te klube. Da, Kamerović. Znači, na nulo sam ne kažem koliko je to bilo tih, i drago mi je zbog toga. I Goločevac, Sava Raković, mnogo dobrih mladih igrača, svu tu selekciju je vršio Nešković. Znači, samo je spoj tog mladosti i iskustva. Ako znaš posao, složiš te kockice i oni su vrhunski igrali te prve godine. I ta generacija je bila dobra. Druga godina kad smo se borili za ulazak u to, ja sam doveo neki igrač, što bi rekao, karike koje nedostaju. I ja sam rekao, nije bilo to neka ambicija da se ima ljudi u drugu ligu. Ja kažem, ako ja ostaje, ako radim, mene ne zanima da radim, nego da nešto napravimo. I to se ovako dogodi, pa smo i napravili već jedan odnos koji je bio maltene porodičan, Subotić, Nešković i ja. Svi smo bili maltene u istoj priči i mi smo krenuli taj projekat ulaska u drugu ligu. Ne verujem da bi jedan klub to uradio. Mi kad smo u drugom delu prvenstva imali odlučiću utakmicu u Kragujevcu, protiv Radničkog iz Kragujevca, nama kapitan i najbolji igrač Popović, u tom igraču koji je imao kapacitet da igra u Zvezdi, koji je bio bitan, dođe i kaže ja imam ponudu sa Islanda. Znači, ne znam koji bi klub pusti igra derbi, ima pet kola za ulazak u ligu, znači šansa da budemo i prvi, ali igra u Baraš. Prvi, da, neko z Baraš. Mi smo rekli, Pope, nema problema, rešio asistenciju, izvolite, i pustili smo Popovića. Ko bi to uradio od klubova da sam sebi sveće gram? Na svu sreću, mi smo uradili dobar posao i na kraju smo kroz Baraž ušli u ligu. A istorijska utakmica protiv Slobode, Sarajevo, bilo je... Ja se često pitam što bi bilo da je Sloboda pobedila. U smislu, da li bi došlo do 2010. da li bi se napravio stadion, da li bi sve ovo otišlo u nekom pravcu... Evo još jedan detalj koji je pikanterija. Sam Kolundžić je tu utakmicu branio, ako sećaš, vrhunski. Jeste. On je bio moj golman u Mladenovcu. On je već nije branio dve godine. Dve godine nije se bavio golmanski posao, će krenuo da radi u firmi, u keramici i nema ga u poslu. Ja sam doveo jednog golmana, kog sam znao iz druge lige, ali nisam znao kakav je čovjek i karakter. I onda sam imao situaciju da imam klinca golmana i to golmana. I ne ulazi on u mene, radio mi sve pripreme, sve drugo, prijazno ovog traja još malo i ja kajem Neško, daj mi da dovedemo neku, šta ćemo, kog ćemo, ja ćemo registrovati Savu Kolundžića, niko nema pojma u klubu da je Sava Kolundžić registrovan, znači što je batalio, ja ga pozovem, kajem Sava, budete mi da registrovam, kajem, ja se ne bavim tim, kajem, nema problema, za ne daj Bože, ako bude neka situacija, da im budeš dostupan, pa dobro, registrujem, mislim, staj briga, mislim, ne očekajmo tu situaciju. Posle dva kola, ako sećaš na utakmice protiv Jedinstva Putava, kad je bilo Vitorović dao onaj gol njemu, ovom golmanu,
dva kola, ja imam dete na klupi i samo njega golmana, a Juri mu ulazak u ligu. I ja kažem njemu, sve je lepo, sve si odradio, hvala ti, možeš ti ideš. I ja sam ga pustio dole kući, šta ti dugujemo toliko, izvolite, idi kući i sad mi ostali bez golmana. Niko ne zna da mi imamo golmana, problem. Ja kažem nešto šta ćem, zovem Savu, Sava Kolundžić, normalno, pošto je genijalac kao čovjek i sad smo veliki prijatelji. Pa kako ću ja? Ja ovako ćeš, dođeš petkom, mi nemamo golmana, sve drugo imamo. Dođeš petkom, odradiš trening, subota, utakmica i vrati se. I ja sam tu bio i korektniji, nisu bili korektniji prema njemu. Sava Kolundžić imao, do toga i pričam. Ja sam, Sava Kolundžić je na noć smo se dogovorili, ja sam rekao ti, pošto si odradio svoj posao, svoje slobodno vreme, više ne braniš, ti imaš situaciju da imaš i posebnu premiju za svaku utakmicu da ne primiš gol. Protiv Slobode nije primio gol. Nije. Sve derbe koje je odbranio, nijednu utakmicu nije primio gol. Baraž prolazite lako, poprilično. Železničar pa posle Radnički Obrenovac, tako? U obe utakmice ste bili toliko dominantni. Pa, Železničar se čak nije revanšni igrao, ja mislim, jeli? Oni su... Pa da, to je bilo puno naučnika u našem klubu i tad koji posle u Slobodi, da je svi ekipa nesprema, da mi ne možemo da prođemo Baraž, da to ne može. Svi koji su razumiju fudbal, oni zaduševljavaju, a oni koji su što stali dežurni mrzitelji su vikali da to nema veze, da to, kao što je obično ide, nema treninga. Zamislite mi trenili kako mi to izgledali u ovoj karijeri. I u tom baražu Železničar imao strašnu ekipu. Ne znam, Dimitrijević je bio onaj igrač Zvezde, Stope, Grozdanović, ekipa, imena, znači... Gledao sam ja tu tako su se... Mi smo dobili, ako zaboravljaš, u 20 minuta naš klinac je dobio crveni kartu. Mi smo bili igrača manje. A pobedili smo... igrali vrhunski nekako? Pa mi smo igrali stalo, utakmice što bih rekao, kad se ekipa namesti, kad dođe do tog ritma, to je teško, naravno da to je ozbiljan posao i to se desi ili se ne desi, a kad se desi, ta ekipa igra u naletu i melje i praslov, ekipa Sevojna je u tom trenutku igrala stvarno dobar futbol. Znači, bilo ko da se zadesio na to, sa suprotne strane, isto bi prošao. Želja se namestio i prošao je na taj način, kao i kasnije Obrenovac, gde smo stvarno, onako nismo igrali na tom nivou, ali smo onako baš bili zreli kao ekipa, mnogo dobrih igrača, dobili smo 3-0 i u revanšu ambijent je bio prelep, otište mnogo ljudi iz Sevojna i na tribinama radosti, dočekali su nas na trgu, još uvijek imam taj snimak tih 7 minuta što neki drugi nemaju, ta energija, to sve što je to malo mesto živo, to jednostavno nema cenu. Ajde sad, imat ću još tokom emisije dosta puta ovu situaciju. Pomenuli ste igru. Ja sam svedok toga da je Sevojno ono što sam, a nisam mnogo utakmica gledao jer nisam hteo da idem da gledam, jer kao što sam rekao nisam voleo taj klub jer je bio prijatelj onome što voliš. Opoštovanje što ste vi to radili, vi ste radili svoj posao, ali ja sam nekako rekao, sam bio subjektivan i nisam to radio na način kako bi to trebao da radi neki profesional. Igrali ste lepo, ja kažem, tad sam prvi put čuo za krug, pas, igru i tako dalje. I ljudi koji vas poštuju kao trenera, upravo uvek apostrofiraju tu činjenicu da je vaša igra uvek imala taj tečni karakter, da je imala dobar protok lopte, da je imala veliki broj, stvarala se često šanse i tako dalje. Da skratim, bilo je lepo gledati. A oni koji gledaju to na drugi način, dakle, oni koji imaju kritički pogled prema vama ili više negativno nastrojen, kažu da, sve je to tačno, ali kakav je tim imao, u smislu da je uvek imao dobro plaćene igrače koji je mogao, da li je to nekada napravio sa lošim igračem? Šta vi kažete na to? I na jedan i na drugi? Pa što ne dovedu sad igrače u Užice i u Sevojno? Kako? Znači, nikad nije bilo para, u Sevojno je bilo stabilno, a nije bilo neka situacija, wow, da bi neko igrač iz Beograda došao ili iz Zrenjanina Žuža u Sevojno. Znači, to je bio autoritet naš ili moj u tom drugom centriju, znači, na moj poziv oni su dolazili i znaju da dolaze da igraju, da uživaju u tome što rade. Nismo i dolazili zato što je bilo tu novca. U Sevojno, kamoli tek u Slobodi. Mnogi igrači koji su dolazili, oni su dolazili zbog rada i mi smo ih dovodili na ta priča. Na pare ne bi dovolili nikoga. Da on dođe iz lagodnosti Beograda ili blizine Beograda, dođe u Užice u vreme kad nema autoputa, kad ja treba pređem 5 sati, svaki put je glavu u torbi kroz Ovčar i Kablar. To su priče koje ne piju voda. Fudbal je mnogo jednostavna stvar.
kad igraju majstori, a teša kad igraju dunsteri, što bi rekao onaj Božo Dunster u Montevideo. I tu spajam onu priču, kada se usmali u fudbal, kratko ću samo, fudbal se lako ispriča. Ja sam pričao o Cigenoj priči, pa da završim s tom pričom. Cigena priča je početak priče, 3P, koje pretvaram u 3P, to je moja dodatak. 3P Cigeno, koje sam ja prihvatio u radu, primi, predaj, pomeri. Znači, bez pokreta se fudbal ne igra, ono što mi trenutno gledamo. Znači, ako postoji pokret, pa ti to gledaš kako to funkcioniše, to je suština priče. A tih 3P pretvaraš u 3P Gvardiole. 3P Gvardiole su play, posjed i pozicija. Pri čemu je najbitnije ovo posljednje pozicija. Što bi rekao Arni u nekom intervju, kad je došao u Barcelonu i kad je imao situaciju, ona cijela generacija zlatna, kaže ja vrhunski to odigram, povuče me lopta, ja uđem unutra, Messi mi se namesti, ja odigram dupli pas, dam gol. Ja ušao u slačionicu, sve po spisku, kaže Guardiola. To je bilo, ja gledam, svi ceo stadion aplaudira, svi zadovoljni, ja gola vodim, ja dao gol, on drvlji kamenje na mene. Samo sam ja tema celog odbora. Krećem u drugo poluvreme, kada ti ne igraš, i zamenio me. E, ta pozicija, to je moj posao kao trener, te postavim, znači gdje trebaš biti, kad treba biti i zašto biti, ja ti objasnim. A kad dođeš tamo u tih onih 20 metara, tu može malo da improvizuješ kvalitet tih igrača, Xavi, Iniesta i svi osti, pa dođe ih 8, kada su igrali fudbal do završnice. A sve je vezano za pokret, za ritam. Što naš utakmice kad gledamo sad pa kažemo prenos ne možemo, zato što nema ritma, svemir, srce, sve što pričamo nema ritma. Znači jedan ritam, ako utakmica ima ritam, on je prava, ako nema ritma, pa ko to da gleda? Kad uključiš auto, suština kad pričamo o vrhunskim ekipama, kad uključiš auto, ko kreneš ključ, nema pojma šta radi desna, gde je, svako je na svom mestu i radi svoj posao. Može auto ide i kad tamo nešto škripi, lupa, guma je ispuštena malo, iće, ali to nije Barcelona, to nije City. Zato je fudbal jednostavno kad ga pravi, kad gledamo te ekipa. To nije suština, ja imam igrače, teško voditi te vrhunske igrače, nego igrače i njihovu psihu spojiti u jedan. Zato ja stalno pričam, kad imaš snagu, brzinu, izdržljivost u fudbalu. Danas bez toga, to se podrazumeva, ne mora se igrati, svi to pričaju. A ja kažem, osnov cele te priče je kreativnost. Kreativnost je suština priče, da ti igrači koji igraju, počeo od golmana, desnog beka, levog beka, svi oni znaju igru. Ja kad dam loptu desnom beku, on ima kreativnost i možda nastavi akciju. Ja kad dam igrača koji ne zna fudbal i on kad da tamo, ne može dobiti da dopadne. Stane to i to se vidi. I zato neki imaju, kad nemaš taj balans, desnu stranu ide, akcija s deva ne ide, nije lep. Kad ide desna i leva, kad su svi podnamešteni, fudbal je lep za gledanje. Ja ne mogu da osporim to sve što ste rekli, ali prosto... A suština, izvini, nisam završio samo sekundu pa ću završiti tu priču, nalazim duboko u neku struku. Ali ja sam ispričao fudbal, sve sam ispričao fudbalu, sve ostalo su sitnice. Kako se zove, jedna bitna stvar, selekcija je prvi uslov toga. Znači, ako nema dobre selekcije, sve ovo pada u vodu. Upravo to kažemo. Znači, kad pravi Barcelona, Bayern, tim što je dovode 1-2, pa sve mu ide, gume su mu dobre, motor mu je dobar, fali mu tamo nešto što je rikno deo i on ga dovede i stavlja tu. I stavlja mašina, radi to. 37 šuta, 50 šuta, ponavljamo se non-stop. Šta radiš? On ponavlja stvari, dođeš do automatizma i kad radiš po automatizmu, da radiš mozak odradi stvari prema što ja razmislim o tome. To su ti vrhunski igrači. Što bi rekao kad smo dobili Barcelonu, Miller, 8-2 kad su dobili Bayern. Ma kaže, oni su svi isto koji mi, na istom nivou vrhunski tehničari, sve, nema tu nijedne, tako, nema nijedne greške. Ali oni to ne mogu dizati na isti način na koji gradimo mi. I suština fudbala je u brzini lopte. Ko brže gura loptu, on igra. Svi imaju pare, ok, naprijed to, to je majstorstvo trenera, zato traže Guardiolu, zato traže Klopa, zato što suština priče je ideja. I kad predsjednik kluba prepozna ideju, kad igrači uđu u sistem, sistem je važniji od, pričam sam malo prvim od svojima Tijašovicu, od tvom prijatelju, znači sistem je važniji i od mene i od drugih, znači on mora, jer on nosi celu priču i terena, i ovo što mi pričamo, ono što pravimo oko terena da bude za pamćenje i za sva vremena. Bez toga to ne ide. Selekcija, i kad praviš selekciju, pa ne dovodiš, ako je za Audi, dovodim one, što bi rekao, igrače koji mogu da rade svoj posao tu. Znači gumu ili jednu ili drugu. I tako treba se postoji stvari. Zato smo to i pravili. Ne, tu se bez para, teško, ali ponavljam, imali smo imidž ljudima koji se vere.
Ja sam hteo samo tu da razjasnim. Ja sam, otprilike znam, neki finansijski bilans Sevojna do fuzije i to su cifre koje su bile u samom vrhu druge ligi. Bila su na nivou superligaških klubova. Prosto ne mogu da se složim sa time da su jedan Radivoje Manić ili Bojan Isajlović ili Dragan Vulević ili Branković ili da su ti igrači bili jeftini u tome ili Vusanin na vrhuncu koji su dolazili. To su velika imena koji su tada dolazili. A može samo jednog po jednog? Ma nećemo... Ne, samo kažem, Isajlović nije došao za pare. Isajlović je bio treći golman Rada. Mene, ne kažem šta mi je rekao njegov trener Radaš. Nema ništa od njega. Ne, rekao mi, ostavi Savu Kunđića samo. Mislim, sad uz neke teme, ali suština, u trenutku, on je izgubio kompas. On je bio strašan golman kao u manjim selekcijama, potencijal zvezde i u nekom trenutku se izgubio. Nije imao niko poreo njega. Mi smo ga doveli u Sevojno, ja sam stao iza njega i bilo je problema prvi 7 kola. I Isajlović je, koliko puta sam u Slačionicu ušao, rekao, zbog tebe gubim utakmicu u prvi 7 kola. Ali po 7 kola, najbolji igra Sevojno je bio Isajlović. Napravi repstnik Rejuć Ukarički, momak ne za 10, nego za 15. I ono što je on imao kao klinac, samo smo izvukli iz njega na površinu, vratili mu samopouzdanje, nismo ga naučili, ja nisam trener golmana, vratili smo to i on je postao to što jeste. I drago mi je što je postao. Ovo sve što si rekao, igrači koji su dolazili... Pa dobro, rekao sam, Mani, Zulović... Pa Bušta je donosio na pozemicu, znači nismo njega uzeli... Mi smo njega uzeli na pozemicu, on je tu bio u klopu... Arsenijević, na primjer. Arsenijević je došao... Filip ili... Pa i jedan i drugi su igrali u nekom periodu. Evo, sad ću kada Filip Arsenijević je došao kod mene i je bio u problemu, zdravstveno. Nije igrao 6 meseci. Znači, suštino, ja sam ga... Dovolili smo ga tu... Njegov menadžer, moj prijatelj, pozvao, molite, tu je njegov kraj, nek se vrati. Ja kad sam mu rekao prvu utakmicu, ko smo bili pretresili protiv Javora, kad smo ih dobili, ne znam, 3-0, i ja menjam 3 igrača posljednje pripreme, ja kajem igraš. On kaže, kako igram, ja nisam igrao 6 meseci, mogu ja to polako, 2-3 meseca. Ja kajem igraš, ja stojim za tvojeg zdravlja, ali vidim da je to sve u redu, da bi ga vratio psihološki. Ušao u tu utakmicu, odigrao i ništa me nije pitao i rekao, ja imam zdravstvene probleme. I postoje najbolji igrač te generacije. To što je Filip tad igrao u Sevojnu je stvarno, možda kada je stakle za setim toga, mu samo kada je broj jedan. Ajmo na sezonu 2008-2009 i to finale Kupa. Ta godina je bila obeležena sa Kupom, odnosno polufinalno sa Zvezdom i finalno s Partizanom, izlazak u Evropu, Kauna, Spalil i tako dalje. Da, kako je to sve izgledalo vama? Mislim, to je verovatno najmanji klub, nije verovatno, to je najmanji klub u istoriji fudbala u Srbiji koji se domogao finala. Najmanji u smislu, da kažem, grada iz kog dolazi, ne komentarišem veličinu kluba kao tako, ali sve to što se desilo je bilo stvarno bajkot. Samo predigra, kad smo ušli u drugu ligu sa Sevojnom, početak nije bio sjajan. Kad kažemo od Zaječara, pa koliko je bitan predsjednik da razume stvari, 9 kola nismo imali pobjedu. Isti problem. Negde dole smo, igramo, odemo Nešković i ja kod predsjednika u kancelariju, on kaže šta se dešava, mi kažemo atmosfera, vrhunski igrači, vrhunski, kako nam pobedimo nikog, pobedit ćemo. I ona vere, to nije mala stvar u Srbiji, kad trener kaže šta se dešava. Mi smo dobili 10 kolo, ne znam s kim smo igrali, mislim da je bio dalje OFK Niš, nije važno, ali mi smo 17 kola bili posle toga bez poraza. Tim koji nema 9 kola pobedu, sedaci 17 kola, do kraja tog prvenstva i drugog dela, spojili smo sve ekipe, nismo izgubili utakmicu. Ja sam posle otišao, nije bila ambicija da se ide dalje, kažem šta se idem ovde, kad kažeš pare, da su pare, ja bi ostao, znači suština priče, nego nemamo ambiciju da idemo u Superligu, ja sam rekao idem, i nisam bio 2 godine u Sevojnu, i onda su mene pozvali Subotić, sorry, Subotić me pozvao, nas smo se u Beogradu, i posle smo otišli kod Rakovića, ja sam kod njega u kancelariji pričao, ovo što sa Sukim pričamo, njih ćemo u Evropu, pravimo tim koji će ući u Superligu. Meni je ostalo malo kao u toj priči, on gleda ovaj televizor, mislim, igra onaj Ivanović. Jelena. On vidio ovaj tenis i gleda ovo, pričamo, razgovaramo, ali mislim da bi ono postoje, ali... Nije slušao. Pa slušao, ali jednostavno, da ti veriš, sad krenem sa Slobodi, igrat ćemo sledeće godine sa, ne znam, sa ovom. A mi smo mogli da igramo s Romom posle u Evropi, su mi rekao Kovacović, onaj Pixi koji je došao u goste nama, kada je bolje ste dobili Romu nego koji je bio domoćan u tom trenutku.
I onda je taj dolazak moj bio vezan za ulazak u ligu, znači ambicija je bila velika, onda ok, sjeli smo, pošto već bili baš dobri prijatelji Subotić, Nešković i ja, bolesni posle tih nekoliko godina, i ušli smo u taj projekat. Napravili smo dobar tim za te prve godine, ali jednostavno u prvenstvu, su pričali, nije to lako napraviti, treba da se neko vreme, neko od nas, treneri po 4-5 kluba promene za godina, nemoguće uraditi bilo šta ozbiljno da vredi. I onda smo i te prve godine imali probleme u prvenstvu, zbog ulazka nismo bili blizu toga, ali smo, negde sam imao se teniku, osvojit ćemo kupi. Smo igrali protiv Kule, prvo kolo kupa, mislim da Đulić izbranio, mi smo to odigrali, ne znam, ako si gledao, znači to je bilo strava od utakmice. Mi smo trebali da pobedimo sa mnogo razlike, međutim mi smo dobili tek na penale. I mi smo posle toga pet superigrača kao drugoigrača izbacili. Znači nismo imali jedan drugoigrač, nego smo imali po pet drugoigrača. Specifične utakmice u Čačku koje smo dobili, kad Dmitrović bio najjači, imali su dobar tim, moćan tim u tom trenutku. Prva tri penala smo promašili. Oni daju prva dva. Sjećam se toga. Oni daju prva dva, znači mi treći promašimo kraj. Gotovo. I utakmice se, to je neka spoljna sila, okrenula se situacija i mi smo prošli nevjerovatno. Onda smo imali napravak u Kruševcu. I to je na penale. Mažić je sudio tu utakmicu i to smo na penale. Mi smo tu zaslužili regularno delo. Da ne pričam, ulazim dubinu, ali smo tu pobedili tu utakmicu isto na penale. Staje su, izlazi na Zvezda polufinale. Staje suština, kad pričam malo pre o fudbalu, ja bih volio više pričam o tim drugim segmentima. Naša pobjeda u Kruševcu. I ekipa se vraća u Sevojno. Znači, igrali smo popodne i da smo stigli u Sevojno, bili na ručku, to je bilo negde možda 12 noću. Navijači, kojih je tada bilo, sad ne znam, nisam skoro bio, su bili svi na stadionu. I sad koliko smo mi bili maštoviti u toj priči, ili neko je to rekao, to je bio i Ćosa, ne znam, koji je Janković, dobro imam se sve, je. Navijači su otišli tamo ulično osvetljenje sa ulice, počeo se navijao na tribinama, a igrači svih pet koji su dali gol u Kruševcu, su išli jedan za drugim, šutirali penale i dobijali ovacije sa tribinu 12 noću u Sevojnu, to vredi više nego ta pobjeda u Kruševcu. Šta kog me je to manje bitno, igrao sam pobedljivo, gubi, mislim, pošto sve, ali te stvari, sitnice, su to delo koje ne može niko da ti oduzme. Znači da ta energija, kad smo pričali posvetku energiji, da ti u 12 noću i to, to možda bude loše, a ne možda bude loše. Oni simuliraju. Znači, to ne može niko da ti plati, tu energiju. I onda je došla Crvena zvezda, gde je to bilo pitanje, što bi rekao, života i smrti, jer je ta utakmica otvarila finale kupa i mogućnost da igramo Evropu. Vrlo realan izlazak. Ako mi iz ove naše pozicije, ja, koji su samouk, dolaziš i sam svoj majstor, treba da imaš situaciju da uđemo u Evropu, nema, možda igramo sa Barcelonom. Mora naći način da pobedimo. I tu je bio Čeda Janevski trener. Šta je suština te utakmice? Ja sam našao jednu zaskovicu, jer nikom neki igrač je, uvijek trajiš neku rešku igrača, pa je bio Đurđan, mi smo to posle Slava i Neškova Slava, i neko je počeli su, sad je Slava, ajde pobedimo ove, pa idemo mi svako svojim putima se razađe. I ja sam to uhvatio kao nit i kažem igračima, oni svojim autobusom idu svi kući, a mi idemo u Evropu. I onda su oni izašli, Čeda Nevski tu pogrešio u smislu, mislio je da će da nas drugo poluvreme dobije, otvori krila, ja sam uveo Vukovičića i Vujovića, dva brze igrača, otvorio se prostor i sve o svoje istorije. Tako su pala, oni tu pogrešio, mislim, možem ja pogrešio sve, oni su imali tad moćan film, igrao je Koroman, igrao je Milijaš, igrao je Hleo, igrao su, zamislio je i boje igrača, kažem, vrednost njenih igrojih. Jedan igra Zvezde vredi više u tom trenutku nego svi moji zajedno, i ja, i celo ono sve što smo potrošili. Koliko je to razlika u budžetu i svemu. A šta je suština i te utakmice? Subotić je pričao o tome, prigledao sam. Znači, suština da je on pitao mene, možemo mi da idemo, pošto nismo zvoli da igramo tamo, možemo mi da idemo negdje na pripreme 7 dana za Zvezdu? Ja kažem, ne. Jer sam ja vidio tamo kad su oni došli majstori, kad su ono sve rastori u stacionice, nema ništa, sve od početka za 7 dana. Ja sam rekao igrače, ne, uzmu opremu, dolaze na trening, idu kući na tuširanje, da vide koliko je energija bitna i koliko to ljudi ulažu napore da bi se ta utakmica igrala u Sevojnu. Subotić je rekao, i stvarno dolazili smo tamo, to nam je bilo, što bih rekao, kao hodočašće i pre utakmice i treninga i post treninga, ostajemo, sedimo, ono sve razvaljeno, rade se tribine, Suki je našao tamo neke prijatelje koji su imali montažne tribine,
I ta energija, sve se vraćamo na energiju koja je bila i kod igrača koji su ostali i kod nas, to ne može da na kraju bude loše. Na kraju to je ispalo ne dobro, nego odlično. I suština konferencija štampa, ja sam rekao kad su me pitali kako su joj uspoli, pa ja sam čitao Alan Ford kad sam bio klinac i meni je ona parola, ako želiš uspjeti, ne smiješ izgubiti. Ja sam samo znao da to mene danas dovodi u Evropu i sve drugo je, što bi rekao, neka viša sila, jer ipak je zvezda, mi smo mali, ali uvijek uremiš neki trenutak kad se on malo opusti, a ti napriš neku... U tom momentu. Jes, u tom trenutku zagriješ i napriš nešto što nije realno. I samo još jedna scena iz tog perioda, koliko je fudbal i lep, evo sad pričam o nekim lepim stvari, a koliko mi je ostalo kao neka slika, koliko je fudbal i ne ružan, nego jednostavno sa tim dva strana emocije, svi su otišli, navijači, ona tribina, ovamo se slavi, ovamo se tuge, nebitno. I na klupi, ja sam vidio što tamo, i na klupi našoj, baš našoj, sa Sevojna sedi Ilija Ivić, sportski direktor, sam, koji ulože toliko energije, koji je dobar tim Zvezda bila, ja sam nekom trenutku sam nestao Žekockice, koliko mi je bilo u tom trenutku, shvatiš koliko je fudbal od onoga što je euforije do tuge, mala nit koja te vodi u fudbal. I tako da to neka epizoda, neki detalji koji te ostave, da bi na kraju došao Partizan, finale kupa koje smo odigrali za pamćenje. Nerealno visok. A meni je, najbolja satisfakcija, neću ja komentari, sad volim ovako neke detalje, na pobjedničkom postoju kad mi Laković koji je sad u UEFA-i, koji je dao medalje, bio tamo pristan, kaže bravo PSG, odrali ste čas fudbal. Za mene, ne znam ja sam dole kupio, nego gledam, znači on je čovjek, i sad je, i videli smo neki dobar odnos, sve gledali. Lepo je kad čuješ da je neko to gledao sa strane, upravo ste rekli, svi su komentarisali da je to bilo lepo. Da smo se mi isprsili da Partizan ne moćan, nego premoćan sam, Morirom, Dijara, Žuka, nemam pojma koliko je to bilo kvalitetu Partizana, a mi smo s igračima koji su bili ti kakvi jesu. Golosevac se prodao tada u Rumuniju. I stvarno su momci odigrali vrhunsku utakmicu. Sad veća stvar od toga što smo igrali to finale i izašli u Evropu je mi smo se vraćali poslije, kako se desilo, oni su zadržali navijače, igrala se noću i na neki način, kad su oni krali, mi smo prešli autobusom, stigli smo naše navijače kroz Ovčari Kablar. I ta scena, kad mi idemo i pretječamo autobuse, a ne znamo nizu koliko je bilo, 14, 15, 6 autobusa iz Sevojna, se vraća kući za finala kupa. Je bilo to pre ili poslije, i s čime to može se prenosi? Ne, to nikad prenosi, da. To su detalje koji su bitni, a ne ovo igrali smo do tog trenutka, pa ne ovo je porim sebe sa Partizanom i Zvezdom, oni su bolji u svemu što možda parametre, oni su bolji. Ali jednostavno, mi kao mali, mi se zadovoljamo svim malim stvarima, ja kažem, evo, to su stvari koje su meni ostalo u sveći, ne utakmice, ne da li su mi dobro odigrali, ne da li posle neko napravio transfer, sve je to lepo, drago mi zbog toga, ali meni su ove sitne stvari bitne da smo pokrenuli neke ljude za nama i da su oni u tome uživali i da to pamte taj trag u vremenu, što mi kažemo malo pre, a ovo je jedna vrsta traga u vremenu. I kad se setim tog vremena, stvarno sam onako ponosan zbog toga. Ajde, ne gubimo mnogo vreme na tu priču o te dva kola evropskog takmičenja, ali je to stvarno verovatno životno iskustvo. Ja bih samo o toj sezoni 2009-10 i tom Sevojno nije opet 5-6 kola pre kraja je opet izgledala situacija da se to teško može stići, imali ste odličan finiš, posljednje kolo protiv Sloge, nas dvojica smo bili na utakmici, on je, ja sam, mislim, bilo očigledno Sevojn ulazi, ali bio sam potpuno ravnodušan, meni je bilo apsolutno sve jedno, a on je bio na ogradi i slavio, ja sam mu govorio, većeš budalo, šta to radiš? Ali tad se već pričalo u to vreme, da, naziralo se, šta će biti, i ja sam, ako se sjećaš, tebi govorio, ovo sad ulazi Sevojno, a dogodne će igrati Sloboda, zato se raduje. Pričalo se, sad ćemo nastaviti o tome. Kako je to malo izgledalo? Prvo jedna epizoda iz Evrope, samo kad smo dobili Lille. Prvo smo Kaunas, dobili smo Lille Prestih, Subotic, mi u kancelariji, on kaže Lille. Željko je bio tada, njegov sin izvlačio i kaže Lille, Piske 3-0 za nas. Suhe, znaš ti koji igra u Lille? Hazar, Žervinjo, Obrnjak,
strašni igrači, Oboma Janko i Arsenalu i Hazard, nije to bila prva utakmica u Evropi, Vojci su prva utakmica koji su igrali u Evropi. Znači, Plestan, Rami, Demelo, ne znam ko je, Malouba, na pozicije Francuske, znači 500 miliona tim, pa su ta ekipa igrala Ligu šampiona, svoje tituli i kup. A Garcia na konferenciji štampu kaže, ja sam rekao da neće biti lako. Ne znam što je to tako rekao, možda iz kurtoazije, ali generalno i, ajde završim s tom pričom, pa ću preći na ovo, dao sam mu majicu, pošto bili su opremi Lila, pošto je moj prijatelj, menadžer, bio sa njim Krstić, da je bio po gradu, daj mi, ja sam rekao, daj ti majice, daj mi dva dresa, posle utakmice, tako da ispoštovao me i posle utakmice je meni dao dva dresa, kada imam sa ponosom i ta dva dresa Lila iz te utakmice koja je bila. I da se ne vraćamo na to, mi smo već pri kraju te sezone 2009. seli ovako i razgovaraju Subotić, ja, možda među prvima nešto, ali on me pozvao u kancelariju i pitao me za ideju. Znači to, prema što se to se desilo, zadnje koliska, a drugo, već smo mi to imali u glavi, ne ja, nego pre svega Subotić, ja ne mogu, ja sam trener, a on je čovjek koji ima celu sliku, a to je ono što je pričao, infrastruktura, tim, fabrika, mogućnosti i ova strana. I moj stav je bio da treba ići na fuziju, iz jednog razloga. Što se pokazalo kao ispravno. Ja kažem Suki, mi možemo biti tu i tri mjeseca, ja sam nebitan, bio sam 6 godina, ko što bi Ciga rekao, ako ostaneš 3 mjeseca, u Užicu teška je sredina, ostao sam 4 godine, nije mala stvar i ne mrze me ljudi posle toga. Što kaže, to je teško, pošto je bilo mnogo teško da se ostane. Cigi me reći, ako bude gost, reći će vam nekom trenutku. I ja sam se složio iz jednog razloga. Mi nismo bitni u toj priči, ja kao ja, ali Subotić koji je vukao te konce je najbitniji iz jednog razloga. Sevona mogao da igra još možda godinu dana, dve ili nijednu, a Užice je grad. Potencijal, ovo smo pričali malo pre te energije, ljudi je ogroman. Od Prijepolja, od Crne Gore, Bosne, ovamo do Požeg. Sve to možda bude usmjereno prema Užicu i da dobiješ potencijal koji je nenormalan. Drugo, to je bila mogućnost da dobije stadion. Znači što ja kažem, Suki, mi ovdje dobijemo stadion u gradu, ne gledajući sebe u tom drugom, moj idem sutra, znači nebitno. Mi ćemo se igrati što kažeš godinu, 2004 ko smo igrali, ali taj stadion će ostati 100 godina, nekim novim generacijama. I mi kad odemo, mogu oni igrati 3. ligu, i zonu, i 5. doće neka generacija koja će igrati tamo na tom stadionu fudbal i opet će desiti neke te lepe stvari koje će desiti. Znači, nijedno trenutka nismo gledali ni sebe, ni Subotić, ni ja. Ja sam manje bitan, ja sam čovjek iz drugog grada, nisam iz drugog. A Subotić je čovjek koji je alfa i omega, koji je zaista potrošio i vreme i energije, je ljubitelj fudbala. Iako je bio u sebi, nije rekao i ljubitelj slobode, znači njemu je život slobode. Zato mi je malo krivo kad su prošle neke godine, što Subotić, recimo, tamo nema neku svoju ložu da dobije. Dobit će on neko vreme, sam ja rekao Ivici Gusliću kad pričamo, pa mu ja kažem u nekom trenutku, to vreme će za 10 godina, ko što sad pričamo, biti onako interesantno, za 20 godina će dobiti i zdravljamo sa vremenske distance. Da tu ima puno lepih stvari, a ove male stvari koje su svakodnevne, da imamo i ovakve i onake priče, će utići u drugi plan. Jedno što će ostati, i ja stalno sam rekao, i ovo što smo pričali, drago mi zbog ljudi, zbog svega, ali taj stadion koji je se desio tog trenutka, to je najveći uspeh što smo napravili, mislim Subotić, ja nisam napravio ništa, a Subotić što je uradio, a on je uložio velike stvari. On je uložio sebe za one reflektore. Ja sam bio protiv reflektora, ne zato što mrzim. Nego zato što u tom trenutku Sloboda nema financijske mogućnosti. On je uložio sebe u te reflektore zbog Slobode da bi taj stadion dobio te reflektore. Ajde, doći ćemo do reflektora, one su u ovoj posljednjoj sezoni. Da krenemo, ulazimo u Superligu, dešava se fuzija, vi ostajete na mestu trenera, mi Slobodaši ne znamo na šta će to izaći, zbunjeni smo svi. Kao to je, ja bih rekao, kao nekada na selu, verovatno u svim delovima Srbije, to bilo kad trebaš da se oženiš za mladu koju ćeš prvi put vidjeti kad je uzmeš, što bi se rekao. Mi, vi preko noći postajete naš trener, ali i ta sezona u Lučanima 2010-11. gdje smo igrali kao domaćini, kao da nam je bila sezona prilagođavanja, rekao bih, jedni na druge, u smislu svega da to legne na pravi način. Iako je ta sezona, mi smo završili faktički sezonu na deobi 5. mjesta,
Ona nije bila u pravom smislu neka sezona za posebno sjećanje, samo iz razloga što smo sve vrijeme bili gosti. Pa, vraćam priču, mi smo na kraju ostali u Zapečku, jer nismo bili ni Sevona ni Užice, Neško, Suki i ja. Znači, Sevona se ljutilo zbog odlaska, a trebalo je vremena da nas prihvati Sloboda. Iako se sjećate, pričamo o zadnjoj sezoni, ali moram da kažem da ne bih zaboravio, nama su zabranili da treniramo u Sevonu zadnje godine. Znači, problem treninja je bio uvijek u našem, ali zamislili da mi nismo mogli da treniramo te zadnjih šest mjeseci u Sevonu. Sada se vratim na ovu priču, možda i bolje što je to prilagođavanje bilo u Lučanima nego u Užicu. Možda bi to na neki drugi način start, pa je onda. A ovako smo se navikli jedni na druge i shvatili smo da energija nas koji smo u klubu i energija vas koji volite svoj klub, ni malo se ne razlikuje. Možemo se razlikuje u Bunjansa, možemo se ljudi u braku pa se svađaju, a što ne bi u nekom klubu i u nekom gradu zbog nekih sitnica. I zato je to ispalo dobro jer smo mi u tome Lučanima igrali onako. Dolazili su oni koji vole Slobodu, nije bilo tih, oni koji su između, koji su mrzili po vokaciji i napravili smo neki dobar odnos predstavlja što je ekipa dobro igrala u tim utakmicama. Mi smo tad igrali stvarno dobar futbal, došli su mi dobri igrači, tad smo dobili mislim Ljubinković, ako sećam, prve godine. Zadnja četiri kola igrao, jes. Ali došao na leto. Ne, došao na leto, on je bio sve s nama, ali nije mogao da trenira, imao je spor sa Vastujem u Rumuniji i on je, kad je došao, dogovor nas je bio dobit ćemo pire posle mesipa. Ili mesi kako je bilo. Prođeše vreme, nema odluke. Pa kaže, šta dalje da ono? Ništa, ostaješ pa kad se reši, reši. I na kraju se rešio u četiri kola, zadnjih je odigrao kad smo već bili gore u vrhu. Ali ono što je on tada ovdje ekipa bila moćna, to je stvarno bilo ono za postovanje. Ali mislim da je tu sezonu najviše izneo Lazić koji je igrao fenomenalno. Vi ste mu onako pronašli baš neku žicu igrali. Lazić je najteži igrač koji došao u Užice. Da pričamo malo o finanskim temama, mislim, ja sam... Najskuplji jeste. Pa nije on skup, ti igrači nisu bili skupi. Ja kad pričam cena koje su u Srbiji, znači, i kad znam za uspeh koji smo pravili, bili smo peti i šesti, i igrači koji su igrali kod nas, to ne može se porediti u vrednosti jedne i druge cifre. A u tim malim nijansama problem je bio u 2-3 hiljade evra, ali on je bio takav da to što govori hoće, jer ima druge ponude što je prirodno, teško je dovesti igrača, a on hoće da dođe, jer sam ja trenirao u Bežani i žele da dođe u Slobodu. I onda smo imali matematiku i imali smo tu grupu 3-4-5 igrača koji su imali neke za naše uslove korektne, što smo mi bili dobri. Bula, to je... Nismo bili dobri što smo mi na kraju, kad dođe juni, ne idemo dalje dok ne izmerimo te obrze. Subotić tu bio, što bi rekao, alfa i omega, sve. Znači, i on je, uvijek smo mi dugovanja i čekanja, nikad tu nije bilo, ali jednostavno, ja novu sezonu ne počnem ako mene završim prvim igračima. Kakvi su oni bili momci? Napravimo sastanak zima kad sednemo s tim igračima i Suki napravi neki novac, nema dovoljno. Ako napravimo, recimo, dugujemo 70 svi grupno posle 6 mjeseci duga i mi imamo 25-31, nova godina ih pošljemo na odmor. Iako je doista kod mene gore, Zlatiborska Hrvać gore. A ti momci sa 10.000 veruju nam, nema problema, da ćete kad imate. Mislim da neko kaže neću ili ne mogu, to su bili momci koji su verovali u nas. Znači, nije to bilo tako jednostavna priča. Dobro, mislim, nije lako izgraditi tu... Pa dobro, ali... Pa ja kažem kako je bilo, a ta generacija je bila i nije bilo lako praviti te prelazne rokove. Mi nikad nismo ni kao drugi klubi budžet imali u tom trenutku da možemo. Mi smo intervenisali, mi smo ga pravili te zime na ekipu kada je došao. Subotić kaže da to nikada nije prelazilo nekih 800.000 eura do milijuna. Kad računa poreze, pošto smo videli sve transparentno, što kaže Suki, ja ću transparentno, ja sam rekao Suki, pa bolje dobio ništa od opštine, mi imamo 10 miliona od opštine, evo napravi ostatak i plaćamo poreze. Pa ja kaže, bolje da ne daje ništa, nemoj da traži. Jer mi smo plaćali u tom trenutku više poreza nego svi klubovi užički u svojom iz 10 godina, verujem. Pa znam. Ali to je bila ta priča kako... I mi smo pravili taj prelazni rok u hodu. Nije bilo lako dovesti igrača. Mi smo ga pravili na Kipru te zime, taj je došao Tiago. Tako je, tako je. Znači, to je došao Tiago sa plaža, 300... On i Ricardo, pa... Pa, moj prijatelj iz Minhena, koji je igrao u Velikoj Plani, pa je otišao napravio tamo neki svoj život i bavio se poslom, bio je srećan, se čuje samo posle ja tu, pa da vidim da hoćete da. I kako su oni dolazili u Sevojno? Mi nismo plaćali ništa. Mi dođemo na pripreme... Ne, u Sevojno, u Užice, Slobodu. Ne, nego mi dođemo tamo u hotel i oni sleću samo jedan pojem, je Tiago, nego 10 igrača, 15, sve, evo trošku svom.
I mi biramo. I to za platu 300 evra. Znači, nije to bilo mogućnosti... Da, Tiago nikad nije imao veliku platu. Mi smo, možda nikad ne meni došao, pričali da što kako došao. Bio je Ricardo koji je se nama išli da nešto i meni. Stvarno je bio dobar u tom trenutku. Međutim, i nisam ja bio nešto pre, već smo neku ekipu, imali smo dobar tim. Dođe Draković, igrali smo protiv Dinama iz Minska. I odigrali su vrhunski, Ricardo posebno. Ne Tiago, Ricardo. I onda mi ajde da ih stavimo u avion i dovedemo ih tu. Koliko smo mi bili dobri na tim pripremama, ambasador Mirko Đurica je dolazio svaki put kod nas. Znači, dolazio kod nas u hotel, da bude naš gost ta dana, dobije loptu, potpise svih igrača, odemo dole pored mora, jedemo, popijemo, ispričamo se. Mi smo otvorili ambasadu u nedelju da bi napili vize za Tiaga i za Ricarda da bi došli u Srbiju. Kad sedemo da pričamo o između sebe, on kaže, meni je bilo malo fascinantno, on zna više od mene nego ja. Jer se bavi, voli futbol. I onda on kad priča, on zna sve o meni događaje, jer kaže, bio je vicekonzul u Rimu. I kaže, kad si tamo ti pozicija, ako u Italiji prvih pola sat ne daš da priča o futbolu, druge teme ne možeš da pokreš, koliko je futbol narod za Italiju pot. I nam je bilo drago, malo se skeće s teme, ali da bih rekao neke stvari doslovno, koliko je zastavnica Sloboda dobila na Kipru? S ekipa sa kojima je igrala. Znači, nikada nismo plaćali ništa. Na najboljim terenima, najbolje ekipe, svi su htjeli igru sa nama jer smo igrali dobar futbol, ko bi igrao s nama da nije igrao? Da, igrali smo iz Dinamo iz Moskve, Kuranj je igrao. Dinamo, Moskve, Kuranj, to je utakmica, nećeš vjerovati, ali igrali smo protiv Pekinga, protiv Čančuna, protiv Libereca i to smo mi igrali. A da ti sve sublimiram u jednoj Rostov, Grob, Božo, izdobili smo ih 1-0, sad ne znam da je igrao Kanga u tom trenutku, mi je dobio, došao je gazda, mi dobijemo Rostov i to dobijemo igrom, on je trebio na svjetsko prvenstvo, špic njehov, a da bi sublimirao sve te utakmice, hoću u jednoj utakmici da sublimiram. Igramo protiv Lokomotive iz Moskve, trener Bilić, ovaj što je radio u Engleskoj, Slaven Bilić, Slaven Bilić je cijeli u tom trenutku njihov trener, ja dobijem protokol, donesem mi ovaj protokol, ja pogledam, pa ne znam ko je bolji tim, da li prvi ili drugi tim ko je bolji, u tom trenutku igra Čoruka za njih, igra onaj Golman Poetik, osim osnovi Hrvata i sve ostalo, znači ne znaš ko je uđe, a mi ovdje Tiago, Rađa i kad smo igrali i B, mislim, tim i ovo. Kako su oni odigrali tu utakmicu? Oni su nas dobili 4-2 je bilo. Realan rezultat je bio 14-4 za Slobodu. Ja ne mogu ti opišem, meni na kraju je bilo žalno Čoruke, da krene Rađo stane više, pusti čovjeka da diše. A da je to tako, evo samo ću što, pa da se vratimo, da ne bi zaboravio, poluvreme, mi smo promašili Bog Oca, onaj odrok što je bio taj došao na kogu. Da, Daniel. A on je promašivo i stativu, to je bilo za nam, zvereo ili ne. I poluvreme, mom su sedi na kupu, ja sam ovako došao, krivo im je, mi vodimo 1-0, imamo šanse, oni u 43. to je kvalitet. U 2 minuta, 2 komada, 2-1 za njih. I sad iz te dobre igre i svega smo radili, ja onako nervozan, i osjećam nekome kapše po ramenu. Ja sam okrenuo Bilić. On kaže, zato ga smatram da je, šefe, izvini, jel mogu ja nešto kažem tvojim momcima? Kojim povodom? Znači, da ti neko izzoveš na taj način. Prolazi pored mene, momci je zbunjeni. I on kaže, momci, ja hoću da vam kažem samo jedno. Svaka vam čast kako vi igrate fudbal. Šefe, izvini što ti uzeo vremena i ode. E sad zamisli kako smo igrali, da li je neko nekad to uradio, Bilić je to uradio, ne, došao na klupu tim igračima i rekao, momci, svaka čast kako vi igrate fudbal. A trenira 22, gdje su transferi milijonski, a ja treniram ove što si rekao malo pre, koliko to vredi. Suština je da je to vredilo, da smo mi tu pravi opet svačan na selekciju. E, ja hoću oko selekcije nešto vas pitam. Jedno pitanje koje je isto možda kontraverzno. Ja imam utisak, mislim, to je činjenica koju možemo dokažemo na mnogo primjera, da su određeni igrači, možemo ih čak imenovati, vrhunac svoje karijere doživjeli kod vas. U smislu da ste vi, ono što se kaže, umeli iz njih da izvučete maksimum. Pa, ako hoćete, tu možemo pričamo i o Beliću, i o Vasiliću koji je došao do reprezentativnog nivoa, pa i o Kasalici, pa i o Goločevcu i ovima, da ne pričamo, Marić i tako dalje. Ali,
određeni ljudi vam prigovaraju propuste koje ste imali u selekciji igrača. Odnosno, zašto ste se zahvalili nekim igračima koji su kasnije napravili ozbiljnu karijeru. Tu pre svega, evo, imam tri imena u glavi, ali dozvolite mi završim prema što kaže sve. Bojan Ostojić, Planić i Stefan Mitrović. I ja kad to pričam u nas dvojica, on stalo kaže, pa Bojan Ostojić nije mogao da igra pored Bulatovića i Maksa. Kao, kako da igra kad su oni bolji igrači? Oni to gledaju sam posle 10 godina, vrati se u onaj moment svakog, ja njemu kažem svaki dan, kažem čovjek bi stavio... Pa ne, mogu samo polako. Počeli smo od Bojana Ostojića. Mi kad smo pravili fuziju, u tom trenutku tim se na bolje u Slobodi, naravno, da smo da treća liga, i mi smo rekli ljudima u Slobodi, sve što mislite vi, ne mi, da možda da se priključi nama u ovom novom klubu, vi nam dajte. Oni su nam dali tri igrača. Nismo Petrović. Mi birali Petrović, Ostojić i još ja. Luka. I Luković. Luković taj prvi otišao posle yes. dva dana, postoje Petrović do zime i to je bila nepriznota. Yes. A Ostojić je bio tu, on je pre toga bio u Severu. Imao je nesreću da je igrao Goločevac u Njevara, imali smo bonuse i kad je bilo 83. bonus, on je 84. Kad je trebao da igra on, oni pomeri skalu za 85. I ta 80. godište je bilo izgleda. On bi igrao, ali jednostavno je propise promenili. Znači, on je došao posle u tom trenutku kad je... Mislim, bili mnogo jaki. Bojan Ostojić nije napravio karijeru, posle otišao u Čukarički ili u Partizan, pa je postao igrač. Nego je luto još 2-3 godine, pa je dobar momak, odličan momak, pa je dobar igrač, radan, pravi, što bi rekao, sve profesionalac. I on je svojim tvojim radom došao na taj način do tog nivoa. Kao što je Bogdan Planić, meni je drago jer je on isto momak za 10. Mi smo ga poveli na pripreme da bismo imali igrača iz naše kraje. On je igrao u Zlatiboru. Znači, i... A dobro, bio nam je on na klupi. Došao je na pripreme s nama i mi smo ga poveli. Prvi trenzi, to je, taj tim je, kad pričam malo pro igri, dok se ljuku upiši u sistem, jer sistem funkcioniše, ti kad uđeš, treba ti vreme. A on je klinac i nije prošao to. On kad je prošao, pokazuje kvalitet i skidam kapu sa karijeru. Kad je dao gol na Kipru protiv Bike iz Jermenije, tad kad je Tiago rekao, ovo ti je zadnja šansa, kad je on igrao kao ne možete pišiti, to sam za snimak, nije stao 90 minuta. I Bojan Planić kad je dao taj gol, nisu mogli igrati svoje gufate od sreće, koliko je on bio sreće, koliko je volio. Međutim, bila je nervoza da igra sad i odmah. On klinac, i njegova nervoza, daj da igram, ti kad gledaš, pa ajde igram. Zbog toga smo i platili posle neke ubešenje za Vizelice, gdje je isto tako došao daj da na pozornicu, pa sam ga ja stavio na klupu, a onda on zapne, od molim te, mi ga stavimo, posle imamo problem da ga dovedemo, da završamo pire. I onda je Bojan Planić jednostavno bio nervozan, traži da ide, ne znači što Spartak, dobar igrač pomak, ali da igra sad je ono, ne može, bilo je dobra ekipa, mi smo vezani za rezultat, poželili smo mu sreću i otišao, jako mi je krivo, on je i po ljudskim kvalitetima i fudbalskim zaslužio da bude u tom projektu. Stefan Mitrović nije došao na probu u Slobodu. Znači, mene su zvali moji prijatelji iz Beograda i rekli da ima igrača. Stefan Mitrović u tom trenutku na probi u Partizanu. Znači, da li treba da ja sada razmišljam o igraču koji je u Partizanu i to je bio jedan dve nedelje. Nije to bila proba u smislu da on dođe u Partizan, nego igrač koji treba da igra, da ne znam koji bi otišao u Partizana tog trenutka. I mi, ja čekam, kažu, ako ne završi u Partizanu, doći u Slobodu. I Stefan Mitrović je došao kod nas dole i bio je s nama 3-4 dana. Nije isto problem zbog kvaliteta, sad mi nismo hteli, nego se desi konflikt oko menadžera. Znači, ja pričam s jednim ljudima, pojave se drugi ljudi, totalno konfuzna priča, iako sam se ja dogovorio u razgovoru sa Stefanom u 5 minuta. Uslovi su bili sasvim onako, možda i prosječno slobodni, nisu bili ni ono što smo davali maksimum. Jednostavno, bio je tu, pružili smo ruku, dogovorili se, međutim, u tih dva dana desi se ti stvari i ja sam jednostavno razmislio bolje u tom trenutku da imam i prijatelje, a ne znam s koje strane, ko od čije, i otišao posle svojim putima. Znači, nije on bio sporan kao igrač da ne može se ukupiti u tom trenutku. Kažem, on je došao iz Partizana, kod nas nije prošao ne da uzi u Partizan, nego da igra, treba i nešto opet. Tako da nije to pri... A još jedna priča, samo da promašit ću, gledao sam ovo Krunića što igra u Milanu. Da, i donje sremu. Kad toj selekciji. Ne, nego on gost je kod topu u to vreme postoji i već je postao uspešan malo i ja gledam TV i on na TV-u kaže, ja sam uspio,
a mene onaj piska Stamenković nije teo u Slobodu. Ja gledam šta priča, nisam ko je ni šta je. Nisam čuo. Ali suština, pa ja sam gledao svojim očima, ali suština priče je ta. Meni su ljudi milioni igrača iz Bosne. Mi smo dolazili do dosta igrača na probi. I sad kad ti prolaze milioni imena, neko ti kaže Simo, ovaj ime Simo, nego Rade iz Foče. I ti kaže, možda mi je rekao, ali to je toliko imena u spisku i po dva, tri ljeda da ti neko prođe onako, i sad šta je on njemu ispričao, nemam pojma, ali to je ispalo da kao, a on je vrhunski igrač kad se ga posle gledaju, znači to igraš, pa mislim, ne bi igru Milano da nije igraš. Ali ko to da zna u trenutku kad on na početku karijere dolazi ovdje i ja nemam vremena i ne prođe 100 igrača. Ajmo.